Evo, možda tu se najbolje vidi. Klasično i no-till. Gledajte koliko su rejci redovi. I đubrivo ide manje nego rasipačem kad bi se radilo. I druga ušteda je na nekim radovima, to jest nema pripreme zemljišta, nego odmah ide u strnjište, u suncokretište ili kukuruzište, kako već. Manimo se prinosa, nije prinos bitan, nego bilans je bitan. Bilans. Evo ga jedan video, u stvari ovo je nastavak onog videa o pšenici. I ne o bilo kakvoj pšenici, nego o no-till pšenici. Bio onaj video, naslov bio na nuli si sa pšenicom, pogledaj ovo, tako je bilo. A zašto to pričam? Zato što ova no-till pšenica, glavna tema u vezi ove no-till pšenice, barem sad kako sam krenuo da pričam o tome, je ušteda što se tiče nekih troškova. Sad, gdje je tu ušteda? Pa aj samo kratko da ponovim, sve sam pričao o onom prvom delu, ali aj samo kratko da ponovim. Ušteda je prvenstveno na količini semena. Ovdje se ide, kako se zove, manja količina semena, znači nekih 170 kila po hektaru. I onda tokom setve ide MAP, znači i đubrivo ide manje nego rasipačem kad bi se radilo. I druga ušteda je na nekim radovima, to jest nema pripreme zemljišta, nego odmah ide u strnjište, u suncokretište ili kukuruzište, kako već. Tako da se tu se uštedi ili na oranju, ili na tanjiranju, ili na gorivu. Evo samo da vam pokažem, a da kažem, sve sam ja to pričao u prvom delu. Znači ovdje se ide na veći razmak između redova. 23 cm je razmak između redova. I kako ide sejali, za sad ovdje je problem što treba GPS-om sejati. Jer idu 3 reda između 2 reda od prošle godine. Znači ako je prošle godine bio suncokret ili kukuruz na 70%, ovdje između ta 2 reda idu 3 reda, kako se zove, pšenice. I evo, vidite da je to ređe posejano. Evo ovako to izgleda. Klasovi su, šta je znam sad, nemam nešto pretjerano iskustvo sa pšenicom. Ovo nije moja pšenica, ja ni inače ne radim pšenicu, tako da, ali evo, možete sami da prosudite kako to izgleda, a na kraju ćemo i napraviti i neki krajnji bilans. U svakom slučaju, ono što je problem ove godine, to je, znači, prinos i cena. Ne znam da li ima još nešto, i to bi bio problem. Znači, suša je mnogo jače pogodila pšenicu ove godine nego ječam. Zato sam ja, hvala Bogu, nisam sejao pšenicu. Znači, kiša ni za pšenicu nije bilo baš uspješno, barem kod mene, ali za ječam nije bio uspješan ni kod mene nešto pretjerano, ali ajde, recimo da sam onako osrednje prošao. Međutim, pšenica je baš problem. Baš kad je trebalo najviše kiša, onda je bila ekstremna suša, bilo suvo ko barut, pa je nešto i bilo i minusa kad je kretalo klasanje. Znači svašta, sve ono što ne valja, to se desilo sa ovom pšenicom. I onda za kraj 18 dinara akordna cena. 18 dinara akordna cena. Šta možete još za krajnju cenu računati? Još u najboljem slučaju 3 dinara, u najboljem, mada ja bi tipovao na 2,5 dinara da će biti još dodato, znači između 20 dinara i 20 dinara 50 para. Mrzi me sad i čak i da pretvaram to u evre za gledalce koje su van Srbije, ali malo je u svakom slučaju. Tako da, zato kažem, ova tema je posebno ova ušteda troškova posebno je zanimljivo, zato što pšenica ovako ko klasično radi, bolje da ne radi. Tako da ništa, evo završava kombajn. Sad ću vidjeti, ako nema ništa drugo,
onda ćemo odmah da pređemo na ono najzanimljivije informacije, na neki bilans. Evo tu smo na drugoj parceli, isto sve. Ovo je ta parcela gdje bi išlo ono upoređivanje sa klasičnom obradom. Tamo pored je klasična obrada. Evo sad ću otići tamo blizu. Pa ok, sad je već skinut prvi red, u stvari prva dva prolaza su već skinuta, ali kako se zove, nema veze, vidjet ćete sa snimka kako izgleda. Evo, ovo ovako izgleda, evo ovi široki redovi, ovakvi su klasovi, aj sad ovdje brzo da odemo, klasična obrada. Evo, vidi se razlika. Sad ćemo, imam sad tačnu matematiku, kako je šta izašlo sa troškovima, ukupnim troškovima. Jedino što zakup ako plaćate, to ne znam koliko plaćate, to još možete da ukalkulišete, ako sve zavisi koliko je to kod vas. Ali ono što su najbitnije stavke, znači veštačko đubrivo, seme, neka zaštita, to možemo precizno da sad odredimo. Znači evo, iz ovog ugla se možda još bolje vidi, ovako žbunovima izlazi izrasla pšenica. Kao što vidite, iz jednog semena više tih stabiljki izlazi, tako kao da su buket pšenice, tako izlazi iz svakog semena. Tako da, evo vidite sad, a evo sad ćemo onda klasičnu obradu, evo onda klasična obrada. Pa šta je, znam, ovako, ajde, kad bi trebao da procenjujem prinos, rekao bi da su približno isti. Ovo je definitivno gušći ovako, ali dosta je niži nego onaj tamo. Ovo je no-till. Ovo je til. Znači ovo je gušći, sad klasovi sad ajde manji su, nisu toliki, ali ovdje definitivno troškovi su veći. Definitivno su troškovi veći. Ok, ima i tu da ovako kao buket stoji. Ali, kako da kažem, troško je, znači ono što stalno u zadnje vrijeme sve više potenciram, znači manimo se prinosa, nije prinos bitan, nego bilans je bitan, bilans. Mislim, svi stavljaju slike i neke komentare kad imaju ovakav prinos, onakav prinos,
Niko ne pita Bog te za bilans, kao niko ne kaže na ovom hektaru, na ovoj parceli, recimo 1 hektar za čisto zarade toliko, nego svi pričaju 10 tona, 12 tona, 6 tona, što je apsolutno irelevantno, što bi rekli pametnjakovići. Evo, možda tu se najbolje vidi. Klasično i no-till. Gledajte koliko su rejci redovi. Klasika, no-till. Klasika, no-till. Tako da, a vidite i slama koliko je deblja nego ovdje. A deblja stabiljka, znači bolje se hrani klas. Tako da, stvarno je velika razlika. I evo ga onda trenutak istine, sabrao sam tu troškove i prihode, 5 puta sam gledao, a ako sam slučajno nešto zaboravio ili ako se nešto ne slažete, naravno napišite to u komentarima. Idemo redom, prvo sa semenima, 140 kg semena na 1 hektar, znači smanjena količina zbog ovog no-till, ne zbog no-till nego zbog ove, delom i zbog no-till tehnologije, to vam je 88 evra. Zajedno sa setvom odmah je išlo i đubrivo MAP sa sejelicom, znači u istom provodu 100 kg po hektaru, to je 95 evra. Onda je išlo u proleće, u rano proleće, kraj februar, prihrana azotnim đubrima, 150 kg ureje na 1 hektar, to je nekih 75 evra. Onda je išlo 2 puta prskanje protiv bolesti, to je otprilike 28 evra te dve hemikalije. I za sve ove radove trebao je neko gorivo da se sipa, jel tako, to je negde 35 evra. Tu sam malo računao onako, sve zavisi ko je koliko udaljen od njive i još ako ide i obilazi nešto, ali 35 evra bi trebalo da bude dovoljno za sve ove radove. I na kraju kombajniranje i prevoz, ako vam to neko drugi radi, to je ovdje kod nas oko 108 evra izađe otprilike po hektaru. I to su ukupni troškovi, 429 evra po hektaru za ovu tehnologiju gajenja pšenice. I onda imamo sa druge strane i prihode. Prinos ovdje je ispalo 5,7 tona po hektaru, pa to je prilike neki prosjek ove godine. To je 966 evra ako računam, ja sam računao 20 dinara kilogram. Ako je plus možda na kvalitet neko dobije dinar 2 ili možda na kraju i bude dinar 2 više, ali ok, ja sam računao 966 evra. Subvenciju moramo i to računati, to je 152 evra po hektaru tih 18.000 dinara. I to su ukupnih prihodi 1118 evra. Znači prinos, ovaj prinos, evo ovdje snimke ste vidjeli, i subvencija, to izađe negdje oko 1118 evra. I kad se oduzme ovo, krajnji bilans izađe 589 evra po hektaru. Ako je vaša zemlja i ako dobijate subvenciju za tu datu parcelu. Ako radite zemlju u zakupu, onda to ovdje kod nas, recimo, odmah ovo treba prepoloviti. Znači, kod nas je u prosjeku negdje 340 evra po hektaru zakup. Znači, odmah to prepolovite ako nije vaša zemlja, znači onda je krajnji bilans 340 evra po hektaru. Iako još dodatno i nemate ni subvenciju za to onda oduzmete još 150 evra, onda u najgorem slučaju 150, nekih 150-160 evra po hektaru izađe krajnji bilans. Naravno, loš je bio prinos ove godine, tako da kad je loš mislim, ja kažem treba stalno da pričamo o bilansu, ali ne pričamo o prinosu kao prinosu, nego loši su bili vremenski uslovi i loše rodila pšenice i šta sad radimo. Znači, odmah je zarada loša. Znači, u najboljem slučaju ovdje na ovom primjeru 689 evra po hektaru, krajnja korist ako plaćate zakup i nemate subvenciju, onda to pada skroz na nekih 150 evra po hektaru i to je već prilično loše. Evo, s ovim proračunom i sa ovim slikama ja bi završio ovdje tu priču o no-till pšenici.
2 epizode su bile, nadam se da sam vam koliko toliko približio ovu temu i nadam se da sam vam probudio neko interesovanje. Kod mene se probudilo interesovanje, ali za Notil ječam, ali to je slična priča, tako da na jesen se vidimo sa Notil ječmom. Pozdrav, vidimo se, ćao!